dobrodošli na snom sa novom kamerom, da gledam sve vrijeme, gledam gore, trebam dole. Ćao ljudi, dobrodošli u naš novi video. Danas je 1. decembar i mi ćemo tradicionalno da... Da gajimo jelku! Da kitimo jelku. Da. Da kitimo jelku. Samo imamo jedan mali problem. Nemamo jelku, pošto je već je ostala. Bravo, Duki, sve si rekla. Tako da idemo u spašavanje jelke. Idemo prvo jelku da uzemo od vece, pa da kupimo par novih ukrasa. Da. I onda da kitimo jelku. Vidi, i one imaju jelku. Da, i na reklami imaju jelku, samo mi nemamo jelku. Nemamo. Vidi, da sam ja čokoladiće. Jeste. Tako da, ništa, sad ćemo malo po kući, čekamo tatu da dođe, da uzmemo njegov auto i... Idemo po jelku! Idemo Dunju da šminkamo. Da te našinkamo. Približi se malo, mami. Ja vidiš, imaš i ovu sa šljokicama. Oči sa šljokicama. Može sa šljokicama. Koristit ćemo danas u našem videu. Naked Urban Decay Cherry. Vidite, ovdje imamo jednu potpuno prirodnu lepoticu. Pogledajte kosu, pogledajte kožu, pogledajte okice, pogledajte usta i nos i subiće i sve. Tako da mislim da ovo danas neće biti težak zadatak da ovu mladu damu pretvorimo u princesu. Pipiti, papiti. O, Duki, kako si lepa! Molim vas, molim vas, vidite ovo. Vidite senku na očima, vidite sjaj na ustima. Inače, Dunjin omiljeni sjaj je Rijanin, Diamond Milk. I mamin, mogu reći. Senku na očima imamo, sad ćemo da kažemo kako se zove. Zove se Bang Bang. Jel ti se dopada, gospođo? Jel vam se dopada kako sam vas našminkala? Lepo. Lepo. Jel ste sada spremni za kićenje jelke? Da! Čekamo tatu i idemo. Da! To je kućenje jelke! Inače, mama ima ovakvu frizuru zato što pokušat ću da ubacim te snimke, pošto su snimani telefonom. Mama ima punčicu sve vrijeme zato što, evo, našto mi kosa liči, malo se spustila, ali nije i dalje idealna. Pokušat ću da ubacim snimke da vidite na što je to. Evo nas kod moje mame idemo. Jednoga žučkonja. Idemo da ručkamo. Idemo da ručkamo. Šta ćemo da ručkamo? Malo pre si ručkala. Naš? Da. Idemo da uzemo jelku. Doba korone stavljaju ovo deci za liftove da lepo to sad ispitkaju svi koji uđu u lift. Pazi, ti preskoči pošto se vi izuvate, to je zove što se... Moj Senkoviću, moj dragi, pa kako si mi, moj Senkoviću? Kako je moj maki lele? Je li mi ovdje ili ne? Ali si ga natopila. Moja majka uvek nađe način da spička pare. Sada su to papuč. Jer ih nema toliko. Da, da. Prosvijek ćemo se ugrat papuč. Čikaj vi meni. Evo, i Dunja je dobila pored 3 para što ima kod Vesne. Dobila je još 2. Vidite mašinkovice. Mnogo je sladak, Mašenković. Jeste, vidi kako se češka. Mašenkoviću, Mašenković je sada dobro. Nema metastazice koje smo mislili da ima. Neće se odradi ode. I to je to. Mama. Molim. Neće se odradi ode. Ko, Maša? Da. Pa nije Maša toliko velika. Majka pravi kafu. Već je na kafa. Samo da vidim da vam se umiram. Da vam ne pa ne se...
Vesna i njena posebna sveščica. Gde zapisuje gde sve... Gde šta stoji? I sad što imam osjećaj da naša Jelka nije kod tebe. Ne piše, jel da? Ja, čekaj. Za Jel. Zato što je ovo rađeno leti. U svoji, ne, u vreme korone. A kad sam onda, kad smo raskićivali ja i pa nije? U februar. Nije u februar. Možda je bilo i za vreme korone, zato da smo volali da... Levo pored stojice za terasu u kutiji Anina Jelka. Kako je lepo ovaj vesni zvuk, ali je začudo tanak. Mislila sam da je mnogo deblji, to je zdelo je deblji, ali nije. Može i leti kad je malo hladnije da se nosi. Ajde, šefe. Hvala mi. Tavan. Ju, što dugo. Leti kad mi je hladno. Ali nije toliko hladno koliko dugo. Evo, imate ovdje kuhinju nečiju. Ovo je mazalicina. Da vidite. Nisam je raspakovali, jel? Ili je ovo moja jelka? Ne, to je tvoja jelka. Naš, evo, ovo je naša jelka. Aha, ovo je. Ali moram da ti pomognem, to je baš teško. Čekaj. Pa kako si mi donala gore, kako da mi pomoći? Pa mislim da je Dušan. Sva što ćete naći. Ako samo malo bolje pogleda. E, pa evo su ti ukrasi. Plavi. Ne, to su za zgradu. A? Moja mama je inače upravnik zgrade, ko nije znao. I dalje ne mogu se naviknem, gledam sve vreme gore umjesto u kameru. U potrebi za Deda Mraz. Ovo je mamin tavan. I ovo su sve njene. Samo pogledajte koliko ima cigla. Bože, mi se ješ. Evo ti tvoj Deda Mraz. Zgazi me. Evo nam ga i Deda Mraz. Deda Mraz! Za Jelku! Evo šta smo sve ponele. Jelkica. Ovdje nam je Deda Mrazić. Evo su nam... Ove veci, ne? A ćeš ove? Hoćeš? Tako. Vidite kako imate akciju u Rodi. Oće, oće! Ovo je mama kupila sebi. Svašt. Na što ličim, dragi Bože? O, zašto si naliči? Na što ličim, kažem Duki. Zašto? Mi se i frizurica i kosica, čekaj da nas... Ona je poludila, tako da ćemo Jelku da pomerimo za sutra. Da, i da pravimo, kad se probudimo, ona neće. A sad moramo se da skupamo. Moramo da se kupamo, a sutra ćemo da kitimo Jelku kad bude bio dan. Može? Da. Dogovorili smo se. Ćao, ljudi! Mislim da sam. E, da vidite šta sam uzela u Rodi. Ovo nam je mama kupila. Vidite kako je lijepo. Čekajte, zašto ovo neće se zoomira? Zoomiraj se! Uglavnom vidite. Dunja je izabrala ovo konjića. I ovo kako su slatke, kao male štipaljkice. Mislim da ću ih uzeti još, za one slike u sobi. Ove kolačići. Ovi su mi slatki bili, samo što dosta njih je polamljeno. Ovi. Kao zelenkasti, pošto je naša Jelka, vidjet ćete sutra crveno zlatna. Opet ovo neće zoomir. E. Kako su lijepi. Nisu stakleni, od plastike su. I ovi. Vidite kako su lijepi. Mogla sam ih još jedan.
Opet neću. Evo. Baš su mi lepi. Svećanca. Ovo su skupa, inače. Koštali su 400 ili 500 dinara. 500 dinara. Ovo smo dobili na poklon. I ovo mi je mnogo bilo lepo. Sad ćete da vidite o čemu se radi. Vidite. Devojčica kao na mesecu. Tako da to je to. Vidjet ću ako mi bude falilo da... Kao što ste čuli sa Dunjom malo pre, pomerili smo kićenje jelke za sutra ujutru, kad bude bio dan. Taman malo i da očistim ovu jelku. Dušan je postao persona non grata, on neće prisustvovati više našim porodičnim, on se smeje, ali neće prisustvovati našim porodičnim događajima, prazničnim. Da. Zašto? Pa sačuvat ću razlog za sebe, da ne čujete kakav je mental. Ali uglavnom zbog toga što nije uradio tačnije, je persona non grata do daljnjeg i jednog dana će mu biti žao što nije prisustvovao ovom 2020 kićenju jelke i bit će izbačen iz porodičnog slikanja. Vidim da može ovo da se... Tek samo da se obrata pogledi koliko mi je teško palo to što će biti. Pa da, pa sad nećeš, ali bit će ti žao. Bit će ti jednog dana žao. Jednog dana će biti, plata će biti na to. Tako da, eto, javljamo vam se sutra ujutro. I plata će to napraviti. Idem da skinem šminku i da učim tutorial za editor. Da li se vidimo? Bolje da se ne vidimo. Ajde da se ne vidim ja. Ćao svima. Ćao svima. Ćao svima. Ustale smo, Dunja dovukla deda mraza na sred sobe. Sad ćemo da doručkujemo i da popijemo kafu i čaj i konačno da se obučemo i da kitimo jelku. Da. Nestavljena. Samo, a ne ode. Ode će se da se pokari. Aha. Tako da javljamo vam se brzo, samo malo da dođemo sebi. Ja sam zaspala u 5. Jedva držim oči otvorene, kao što se da vidjeti po meni. I to vam je to, moramo da pravimo i prostor za jelku. I just don't understand it. Instead of feeling happy, I feel sort of let down. I know how you feel about all this Christmas business. Dunja će sada ručka namaz, kiker, puter od kikirikija i bananu. S obzirom da smo kasno ustale, malo laganiji doručak da bi brže ručale. I obavezno svako jutro uz doručak Dunja pije čaj od kamilice. Pogledajte šta Dunja radi. Kupili smo, ja mislim da je laguna. Dinosaurus. Dinosaurus. Ali ovo je magična bojanka. Koristi se samo voda. I imate ovu četkicu i dok ona prevlači tako bojam po papiru, ovaj bezlični papir dobija boju. I ličnost. A Dunja mnogo voli dinosauruse. Da. Pa smo sad, evo, kupili ovu bojanku, tako da evo vam ideje ako nekome hoćete malom čoveku da kupite poklon, mislim da će biti oduševljeni, a ujedno ne pravi... Je moj dušan da dobije poklon? Ne, kažem oduševljen, ne dušan. Ćao, čao! Jo, kako mi je mali repić, ne mogu da verujem. Čekajte malo da smanjim. Vidite šta nam je problem. Malo sam promijenila raspored, u smislu okrenula sam ovaj sto. Bio je, dakle, kad tamo je gledao. Mama, i nije ima... Evo ga mali mamin pomoćnik. Ajde, stavljaj. Uglavnom, mjesto za jelku imamo samo u ovom delu. Ali koja je onda poenta kad mi sedimo ovdje da jelka bude ovdje? Nekako moramo da stavimo da jelka bude tu. A da ne bude sve ovo nagurano, zgusnuto, šta ćemo uraditi i kako... Ajde.
Ne znam, ali ajde malo da usisamo i da sredimo. Pogledajte, ovo su novi ukrasi, pazite kako su se lepo uklopili. Ne znam gde ih je još, evo Dunjin konjić i princeza. Da, to imaju sve. I ovo ovde. Ne počet će umešati. Jel ti se dopada? E, Dunje i ja da se počestimo. Uspešan rad, uspešnu jelkicu. Čin čin! E, ja imam čokoladicu. Čin čin! Čin. Morala sam skroz da promenim raspored u kući, jer onako nije bio funkcionalan ni malo. Ja sad sam sad napravila haos, ali mislim da će se isplatiti. Sad ću vam pokažem. Opet gledam gore. Imajte milosti. Dakle, jelku sam stavila tamo. Morala sam opet to da ispravim, što mi se ne dopada, ali ne može drugačije. Pomerila sam i televizora da bi sakrila ove užasne gajtane i zastavila sam tu deda mraza. I pomerila sam fioku vamo. E sad sve ovo treba očistiti, skloniti i usisati. Ali u suštini slikam krajnji rezultat, mislim da će ispasti dobro.